Gospodine Pejčiću, od jutra sad kako je otvoreno biračko mesto, odnosno biračka mesta, kako protiče glasanje? Da li je bilo nekih nepravilnosti, nekih problema? Nije bilo nikakvih nepravilnosti, nikakvih problema. Do sada narod redovno dolazi i imamo izlaznost od 770, izašlo je negde 315, 320. Znači već oko polovine je prošlo. Blizu smo polovine. Dobro. Imamo polovinu još malo. Da li su dolazili ovdje za opštinske izborne komisije, neka kontrola? Nije se javio nikom. Dobro. Veliko hvala. Zovu telefonom, normalno traže izveštaj, ali niko se nije dolazio nikom.